Sprda se sa mnom ovde. Miki, daj prste. Ne može, ali ovo je za malo. Daj te prste, ovo je srati. Samo da probo. Ja poštujem moje kumove. I ako budu nekad hteli da se pomire... Ti si Borin kum, druže, ti nisi ja, mlači kum. Ja poštujem i kum. On može da promeni ženu. Ne, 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 ovo je namenjeno bilo za ovu kumu. Menja ženu, ali kuma kreće. Ovo je, da, ovo je namenjeno za ovu kumu. Ne, ne, ostaje samo prsten da proba Ana, pošto je takva situacija. Ne, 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 prsten može za Anu da se poruči drugi. Da proba. Ne, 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 ne. Dođi. Dođi, neka proba, ajde. Ne može, mačo, ne dam. A truleš. I onako se posrao po meni, nema veze. Kumo, ja poštujem, to je tvoj prsten, čekate. Ja ga vratiti na ruku neću. Pa se pomirenje za novu godinu. Da mi je zadnji muškarac. Kad se nikad ne bi udala, neću ga vratiti na ruku. Eto, nikad. Ne moram se nikada udati za neko ko me maltretira i neću. Nije da možete će reći da te žene. Bravo za te, bravo za te izjave. Marin bi čutala na tom mestu, sramota bi me bio. Evo, ovo nam je prvi džak. Dva sata. Ne brinite, Arnio, budite srećni što sam raskinula veridbu zato što je on nasilnik jedan ovde i debil koji ne poštuje ženu, koji staje u zaštitu ološa, koji su mene ovde maltretirali u realiti i mučili. Staje na njihovu stranu, a eto im on. Mučili te. E, kako se smije, kako se smije. Što sam... Aha. Ti imam za kocku, brate. Maći će mi bolje ko će me veriti. Još bolji prsten ću dobiti. 300 dinara mi opet za kocku. Kod koga pobio sam ići? Doći će bolji, Žižo, mi se vjerujem se ja. Ne, ne, doći se. Tri puta sam se vjerila i sad. Znaš, sinoć, sam ja bio vama. Što se naljutio na tebe? Po izgled. Što? Pa što sam blio s njim. Doći ti, brate. Treba sam sušiša. Ne razumem, pa niti valjda da plaće 100 dinara. Ne, ne. Ovo će sošao sam ono čovjek. 30. Nema veze, Diso, ako si pripremila poklone za veritu slobodno šari, ja ću da nosim, da budem lepa onim budućim udvaračima. Šta? Šta će ti 100 dinara? Tako, e. 300 dinara da mi on da, koliko je šešenje? 400? I... Tamo kod one? Da. Tu 30. Imaćemo do tada, do srede, ti sutra je žurka. Ne, tad mi treba, tad mi treba, treba mi sad. Pa da ćemo imati, naćemo, pa da ćemo ti tad, jebote. Biće tad. Ne brini se, do tad će biti. Bog je na nebu, na zemlji kum. I ovi sinoć kad se po džabu... Jesmo pričali nešto o njemu sinoć kad smo bili? Nismo ga uzeli. Pričali smo... Sad sam slobodna. Moram ne znati te informacije. Ko je? Šta? Pričat ćeš? Pričat ćeš. Ko davno rekao, Bog je na nebu, na zemlju. Ne mogu, brate, cigara da upalim. Ja sam vladan stomak, joj boli. Šta da jedem, pičku materi. Znaš šta će im ovaj luk šaga repa, nije mi jasno. Čisto da se radi nešto. Za neku zapušku. Kad dao mani opet 2000. Jelena, gdje šolja moja? Gdje ćeš? I za žurku 100 kinti dobijem. Ko? Trener. Jesu ti bilo tko? Nije šo, je li ova? Ko je? Ko je ova? Sve, da, sve. Ovo ti je od prve. Bravo. Ne vređam. Koga zove? Vas. Zašto? Ko zna? Zašto me zove? Drvo. Bože. Ja onda molim... Pozdrav za moje Armine, sikirajte se, naći ćemo nekog... Jebala, sad mi joj te jebala. Da molim se ovdje. Verenika koji se neće maltretirati. Vjerila sam, maca. Ajde bre, reci bre, narod da je sprednja bila koja mi je prava veritba. Ljubim vas, ja sam njega iskreno vola, molim...
To je sprnja, ljudi, bila za show, serija, sad gledaj nekad kad se snima serija. Pa tako i za ovakvu. Ljudi, serija, devojka ne zna da glumi ni u seriji, ljudi, šta je vama? Uživjela se ko da je prava veritba bila. Prava je bila. Dobro je bila prava. Sprdnja bila, si normalna. Si ti toliko praviš luda, jebote. Za mene sprdnja nije bila, to govori o tebi. Sprdnja, svi se sprdali napolju, znaju sprdnja, jebote. Nije bila sprdnja. Sprdnja, jebote. Za mene nije bila sprdnja. Sprdnja. Za mene nije bila sprdnja. Gluma, znaš šta je gluma, sprdnja kod drveta. Za mene sprdnja nije. Brate, sprdnja kod drveta. Za mene sprdnja nije bila. Evo, vidite, narod. Evo kako on priča, Miki. Od... Evo neka kum kaže. Pa, sluši ti... Vrtav ozbiljan, dobra gluma. Ja joj rekao, ćeš, budi mi verna dok... Ovaj, zaklen... Budi mi verna do kraja zadruge. Znači... Ti kap... Armiju dokaz da sam imala posla sa hoštaplerom i čovjekom koji mu sve u životu sprdnja. Sprdnja si mi, bre, jebote, za šovo ovdje, dobar celik, za zezanje. Šta ti je, šta si se uživala da sam se zaljubio tebe? Bravo, ti normalna, bravo, je. Jesi malo. Pa ne možeš se ljubiti, mazit nasilu. Pa gdje sam se ljubio na silu? Pa ljubi se s matom i meni ovako radi. Za tri deci rakije ću show da napravim, misli, normalna je. Za tri deci rakije i kodom bio kusto. Zamisli da sam dobio flajku rakije, možda bi seksa bila. To govori o tebi, za mene veritba bila prava. Da sam dobio kožu rakije, možda bi seksa bila. Ja sam pristala iskreno, sa moje strane iskreno, pa sam iskrena. Pa svoje je bilo, zbog tebe se show pravio da se zavrti malo priču, mjesto da uživam da se sprda. Jeste, jeste ona bila. Malo priču da to bude... Maca je bila iskrena. Pa ali preterala ga u iskrenosti, preterala ga jebote život, jer... Sprdaj se malo, ti normalna. Što pravimo? Umrtvila si se u realitu, daj malo se zavrti i priča. Te, stvarno mi si za prdnju. Ja koja imam armiju, ti meni kažeš da sam se ja umrtvila. Pa zato i to trebalo da budeš što imaš armiju. Umrtvilo ti se govno, pa ga pojao, mrš. Te stvari nisu za sprdnju, Boro. Ona je tebi iskreno rekla da. Kroz redove ne zna da se sprda, devojka, jebe. Kakve redove? Duvaj ga i pusti me na mir. Sram te je bilo, kažeš ljudima da je sprdnja. Gdje ćeš? Bravo za tebe. Tako to rade ozbiljni muškarci koji vele devojke. Želim da kažem pravili toni se pošalje litru rakije za moju slavu. Znači, Bog i direktna nominacija si, ne? Hvala Bogu, jedino ste zahvala zbog direktne nominacije. Super, samo da ti vidim leđa. Iz greške u grešku. Ko? Pogleda vrata. Samo da... E, jebi ga ne. Samo da ti vidim leđa i to je to. On ide iz greške u grešku. Boli me kurac. Samo da ti kažem, nećeš ići u izolaciju. Ljudi, znao šta su u kući rekli, ne ja, šta meni ja ne glasam. Ja znam da neće tebe na Negućanu da nominu. Iz greške u grešku. A i ti si, brate, bitnije karika od mene. Ne mogu ja to da pričam, ne smem. Ne smeš ni ti, brate, ali mogu to da bude direktno, vidiš. A jedino,